i uspeh, stvarno ja moram da im poželim sreću i u nastavku takmičenja i da im čestitam na svemu što su uradili do sada, jer stvarno to je izvanredan uspeh i samo neka tako nastave, mi smo uz njih i želim im da osvoje zlato, što da ne. Sigurno da postoji razlika kada se igra za mlađe selekcije i kada se igra u A timu, ali isto tako je veoma važno da kroz mlađe selekcije da se igrači nauče da osvajaju medalje i posle kada dođu u A selekciju da se nastavi u istom ritmu, da ne dođe do opuštanja i do nekog zasićenja, nego da se nastavi u istom ritmu kao što se igra u mlađim kategorijama i onda ne bi trebalo da imamo problema ni u A selekciji. Svaku utakmicu igramo pod pritiskom, da li je to prijateljska utakmica, da li su to kvalifikacije, da li igramo u klubu, ligu šampiona, prvenstvo. U svaku utakmicu moramo da uđemo maksimalno skoncentrisani ako ne želimo da napravimo neku glupost na tom meču, jer svaka utakmica može nešto da odluči i ti sitni detalji što mislite možda da nisu važni, oni su najbitniji, oni odlučuju rezultat. Isto tako, mi imamo sada ovu utakmicu u Danskoj, ali znamo da nam je utakmica od velike važnosti. Moramo da se pripremimo maksimalno i da hladne glave uđemo u utakmicu, što je najbitnije. I ako tako bude, ako budemo svi skoncentrisani i budemo obraćali pažnju na te neke sitne detalje, ne bi trebalo da bude problema. Na nama je da damo maksimum i na kraju utakmice, kada se pogledamo u oči, da kažemo mi smo dali svoj maksimum i da naravno i narod bude zadovoljen da prepozna to da smo mi ostavili srce na terenu. Jeste, u Beogradu je stvarno razlika bila ogromna, izgledali su mnogo bolje i mnogo svežije, mnogo brže od nas i stvarno to je prosto neverovatno da sa ovakvim igračima mi odigramo takvu utakmicu, ali opet može da se desi, što u našem slučaju možda se dešavalo i previše puta, tako da mi moramo da preokrenemo situaciju u naše ruke i da sad kada je najteže pokažemo u stvari koliko vredimo i da zaslužujemo ovaj dres što nosimo i da se vratimo sa 3 boda iz Kopenhagena. Oni su odigrali klasičnu svoju igru, mi smo gledali utakmicu, vidjeli smo kako se oni ponašaju na terenu i sigurno da će tako igrati i protiv nas, na nama je da probamo da ih sprečimo u tim njihovim brzim dodavanjima i brzim stvaranjima akcija, tako da ako to budemo uspeli da odradimo, ako budemo igrali dobru odbranu, ja sam ubeđen da ćemo gore postići gol i da možemo dođemo do pobjede.